Šta nećemo moći se razumemo? Nikada. U čemu nećemo moći se razumemo? Nikada nećeš biti ja, a ja nikada neću biti ti. Ovdje. Ovdje, a ovdje. Tako da, ja te mogu sutra pišem. Ti nećeš nikada... Svi su pokušali da nas razdvoje, svi. Svi, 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 bukvalno svi. Dalje pokušavaju. I niko neće uspeti. A ti i ja ćemo sami sebi da napravimo problem gde ga nema. Pa dobro, bolje ti ja da ga napravimo nego neko drugi. Ja znam odlično šta želim, ja sam sebi izabrao šta ja želim. Ja znam šta ćem promeniti tebi, ja ne znam, meni niko ne može promeniti to mišljenje. Sada dođu da kažu ne znam šta, meni niko ne može promeniti svoje mišljenje koje sam formirao tebi i to ne može niko da mi promeni. Meni je dosadno i moću da se svađam. Šta? Dosadno mi je ću da se svađam. Dosadno ti ću da se svađaš? Tako to izgleda. Ajde mi reci jednom konkretno, nešto što ti misliš, a ne kako šta izgleda.